predsjednicu Saveza i predsjednicu Udruženja Podunavsko-Braničevskog regiona Draganu Antić da svečano otvori ovaj skup. Poštovane kolege, uvaženi gosti, predstavnici školske uprave, predstavnici Ministarstva prosvete, stručni saradnici, vaspitači, direktori predškolskih ustanova, predstavnici lokalne samouprave, čast, zadovoljstvo je danas biti na ovom skupu, deliti iskustva i razmišljati o onome što je nama najvažnije, a to je struka koja se stalno napređuje i u kojoj se stalno uči nešto novo. Mi svakako nismo u ovome sami i ono što je važno je da Savez udruženja medicinskih sestara predškolskih ustanova Srbije funkcioniše već punih 27 godina i sve vreme radimo na unapređenju struke. Tako da je nova programska koncepcija meni recimo četvrta po redu. Hoćemo da kažemo da sve vreme smo radili i da sve vreme smo menjali praksu i da smo stalno imali neke nove refleksije i uvide, a tome su svakako doprineli i stručni skupovi koje organizujemo. Ono što je nama važno, a to je da osim stručnih skupova koji se odvijaju na republičkom nivou i koji se odvijaju u prolećnom i u jesenjem terminu, obuhvataju oblast vaspitno-obrazovnog rada, takođe obuhvataju i oblast preventivno-zdravstvene zaštite i to je kompletna delatnost predškolske ustanove. Mi tesno sarađujemo sa predstavnicima strukovnih udruženja, a to je Savez udruženja vaspitača i međusobno se podržavamo takođe. Zatim, udruženje stručnih saradnika i saradnika predškolskih ustanova i oni su naši konsultanti, oni su naši moderatori u stručnim skupovima, oni su takođe neko ko sa nama zajedno deli sve ove trenutke boravka i unapređenja rada u predškolskim ustanovama. Mi se zaista trudimo da onako podržimo kolege i iz tih razloga su vam uvek dostupne koleginice koje nama pomažu u konsultacijama, a to su Brankica Stojković sa dugogodišnjim iskustvom iz predškolske ustanove Nada Naumović, današnji član radnog iz predškolske ustanove Đurđevdan, dugogodišnji, znači i osnivač Saveza udruženja medicinskih sestara sa velikim iskustvom, koleginica Marija Milić takođe, e sada ona iz predškolske ustanove Nada Naumović, da ne pogrešim, pošto to nam se ponekad dešava, i svakako se možete obratiti svojim stručnim službama i ja sam vam uvek na raspolaganju za sve ono što može da bude od pomoći prilikom izrade stručnog rada. Ja neću danas dalje dužiti, pošto nas očekuje rad u plenumu i očekuje nas predavanja. Želim još jednom da vas pozdravim, da se osjećate danas dobro, da razmenjujete sa kolegama, da diskutujete i da se pre svega zahvalim domaćinima koji su se zaista potrudili da ovaj stručni skup bude organizovan na ovakvom nivou i ovako velikom broju, a to je predškolska ustanova Smederevske Palanke. Imaćemo prilike da čujemo nešto više o njima, imaćemo prilike i da ih upoznamo i zaista su dali značajan doprinos organizaciji ovog stručnog skupa da bi imali danas dobre i kvalitetne uslove za rad. Još jednom hvala vam na trudu. Ovo je zaista veliko angažovanje za čitavu predškolsku ustanovu. Hvala još jednom. Zahvaljujem Dragani Antić. Sada pozivam predstavnika školske uprave Požarevac Danijela Nikolića da nam se obrati. Dobar dan svima. Da vas pozdravim ispred Ministarstva prosvete i školske uprave Požarevac. Da se zahvalim direktorki predškolskoj ustanovi Smederevske Palanke na pozivu da prisustvujemo ovom stručnom skupu. Drago mi je pre svega što vas vidim u ovako velikom broju, iskreno nisam očekivao da vidim ovoliko ljudi na jednom mestu, pogotovo kada je pitanje predškolska ustanova.
Moje mišljenje i smatram da predškolske ustanove predstavljaju bazu za dalje vaspitanje i obrazovanje naše dece. Tako da, ovo je prilika kada treba da svi zaposleni u predškolskim ustanovama iskoriste ovu situaciju, da unaprede svoj rad preispitivanjem sopstvene prakse i razmenom mišljenja i iskustava sa drugim kolegama, ne samo iz Smederevske Palanke, nego i iz drugih opština, tako da ostavljam samo da vam poželim uspešan i kvalitetan rad u narednom, da kažem, periodu ovog stručnog skupa. Hvala vam još jednom na pozivu. Ja se vama zahvaljujem. Sa nama je i predsednik opštine Smederevska Palanka, Nikola Vučin, i on će vas pozdraviti i pratiti vas. Dobar dan svima. Pre svega želim da vas pozdravim u ime opštine Smederevska Palanka, u svoje lično ime. Da vam se zahvalim što ste danas došli u Smederevsku Palanku i što ćete sigurno danas otići iz Smederevske Palanke sa mnogo više znanja, obzirom da, evo, mogao sam sad da vidim otprilike o čemu će se danas ovde razgovarati. Mi se trudimo zaista, evo, već nekoliko godina nazad da kao lokalna samouprava i kao predstavnici lokalne samouprave bukvalno svakog dana budemo prisutni u predškolskoj ustanovi, kada to kažem, mislim na sve vrtiće na teritoriji opštine Smederevska Palanka, iz prostog razloga što sami znate da su to objekti i da je to prosto ustanova koja svima nama najviše znači. Obzirom da tu borave naša deca, iz tog razloga smo možda prisutni više nego u bilo kom sektoru ili bilo kojoj delatnosti koju inače lokalna samouprava obavlja. Ono što smo uradili u proteklom periodu je nešto zaista čime možemo da se ponosimo. Mi smo prošli kroz jedan vrlo težak period. Od 2016-17. Godine pa do danas uspeli smo nekako da se vratimo, da kažem, u taj neki tok normalnog života u Smederevskoj Palanci, a naravno kada se prođe kroz jedan težak period, onda svi trpe. Tako da, eto kažem, ono što je bilo do nas, mi smo dali sve od sebe uz pomoć Vlade Republike Srbije, uz ogromnu pomoć svih resornih ministarstava. Mi smo zaista dosta sredstava uspeli da obezbedimo za opštinu Smederevska Palanka kroz konkurse kroz koje smo učestvovali i naravno da ta sredstva preusmerimo dalje ka naše deci, ka predškolskom ustanovi. Ono čime se danas ponosimo svakako je da smo pre dve godine doneli odluku da cena vrtića u Smederevskoj Palanci bude smanjen za 50%, to sa jedne strane svakako neko može da kaže da jeste i politička odluka, da jeste, ali s druge strane smo prvo hteli da vidimo kako i na koji način možemo da mi kao lokalna samouprava pomognemo u budžetu svih roditelja koji svoje decu ostavljaju u ovim ustanovama i ovim objektima. Tako da smo uspjeli u tome i ono što je vrlo interesantno, eto možda i za vas da čujete, obzirom da smo pre te odluke, ekonomska cena u našoj opštini je bila nekde oko 6.000 i nešto dinara, dosta dugovanja je bilo od strane roditelja, nismo uspevali na adekvatan način da pratimo ta dugovanja, prosto znate sami da je to ovako teška kategorija kad neko od roditelja ne može da plati par meseci, pa morate da mu kažete da vaše dete zbog dugovanja možda ne bi trebalo da dalje dolazi u predškolsku ustanovu. Mi smo to upravo hteli da izbegnemo i da vidimo kako mi možemo da pomognemo samim roditeljima da svako dete koje želi može da boravi u našim vrtićima. Tako da je danas cena boravka deteta u Smederevskoj Palanci oko 3.000 dinara mesečno, to je nekih 125 dinara dnevno. I siguran sam da je ta odluka koju smo doneli dobra, jer danas imamo veliki broj dece u vrtićima, to zapravo jeste bio naš cilj, a s druge strane mi smo uspeli kao lokalna samouprava da nadoknadimo taj iznos sredstava koji smo na neki način pomogli. Tako da, kažem, zaista smo prisutni u svakom trenutku. Još jedna vredna investicija koja je došla u predškolsku ustanovu, to je svakako rekonstrukcija kuhinje predškolske ustanove. Pre tri godine obnovili smo kompletnu centralnu kuhinju koja snabdeva sve objekte na teritoriji Smederevske Palanke, pa čak
i neke škole sa nekih 1700-800 obroka koliko je ta kuhinja mogla da proizvede u toku dana. Mi smo kapacitete podigli na nekih 10.000, naravno ne proizvodi se 10.000 obroka dnevno, ali ulaganje od 350.000 evra u kuhinju preškolske ustanove, u centralnu kuhinju je zaista jedan ogroman iznos koji mi sami kao lokalna samouprava nikada ne bi mogli da učinimo da nije bilo pomoći Vlade Republike Srbije. Danas imamo jednu od najopremljenijih kuhinja, siguran sam, u ovom delu Srbije. I eto, kažem, ponosimo se tim, obzirom da se deca hrane mnogo kvalitetnije nego što je to bio period pre toga. Tako da, eto, ja sam evo u par nekih konkretnih primera hteo da vam pokažem kako mi to konkretno pomažemo u predškolskoj ustanovi, naravno u sve ono što smo prisutni svakako u kupovinu svega onoga što je potrebno i naravno ono što je najbitnije i što je stub i oslonac i predškolske ustanove, to su njeni radnici za koje zaista ovako mogu slobodno da kažem se ponosimo svi u Smederevskoj Palanci. To su ljudi koji svakoga dana predano rade svoj posao, od vaspitača, od servirki, od drugog osoblja koje je tu svakodnevno. To su ljudi koji brinu o našoj deci i siguran sam da i oni osjećaju neki bolji kvalitet rada u našoj ustanovi nego što je to bio do pre par godina. Tako da, evo ovako ukratko, još jedan put želim sve da vas pozdravim, da vam se zahvalim svima koji ste danas došli u Smederevsku Palanku, da vam poželim ugodan boravak u našem ovde vrtiću centralnom i siguran sam da ćete, kada odete iz Smederevske Palanke, poneti najbolje utiske. Hvala vam još jedan put.